Ja bih da se zahvalim i vama što ste došli večeras. Hvala na divnim komentarima vezano za film, što nam uvek mnogo znači. I hvala ovoj divnoj ekipi koja je stvarno donela jednu filmsku magiju koja nadam se da se vidi i da odlično prenosi poruku našeg filma. To je sve što sam shvatila, shvatila sam zato što volim. A ja sve ove ljude mnogo volim.